Moram da kažem da mi je jako drago da sam opet u Somboru. Imamo sportiste i trenere iz 10 zemalja, preko 250 učesnika na kampu. Do sad mislim da je to najmasovnije. I jako sam zadovoljan, sportisti dobro rade, svi treneri zajedno pomažu, tako da smo onako baš dobra i prava ekipa. Moram da se zahvalim na organizaciji, na podršci i grada Sombora, i Judo Saveza Vojvodine, Judo Saveza Srbije. I hvala svim mojim prijateljima, kolegama, trenerima koji su došli na ovaj kamp da zajedno radimo. Izuzetna nam je čast da imamo podršku grada i da možemo da ugostimo ovoliki broj sportista koji za sebe imaju ozbiljne rezultate. Ove godine slavimo 50 godina kluba, tako da ovo je neki pokazatelj našeg stvarnog rada što se tiče Judo Saveza Srbije i Judo Saveza Vojvodine. Izuzetno nam je drago da ćemo uspeti da nastavimo ovu tradiciju i dalje.